Pozdrav svima, još jedan moj klip. Danas ću vam pokazati kako sam ja zapravo počeo da vrtim loptu. Znači, prvo sam krenuo odavde da vrtim loptu. Gledao sam Tikiškova Basketa. Oni vrte loptu, znači. Znači, bez ikakvih problema pa sam menjao prste. Vidite, na malo. Znači tako. Znači prvo sam izvežbao na prstima svim. A prvo što sam vežbao jeste ovako, vratim loptu. I par sekundi, dobro, nisam mogu baš dugo vrtiti, jedno 2-3 sekunde mi je bio maksimum i onda mi je pao. Samo najveća greška što svi prave jeste što ovako probaju da vrte loptu. To nema rotaciju dovoljno, a trebate ovako, znači morate po bojama, ajde, ja sam krenuo ovako, znači crveno za crveno, crvena za crveno i zarotiram. Ima dovoljnu rotaciju i onda prebacujem na prst, znači na sve prste, vidite. Sad ja mogu na sve prste, dobro. Jako na mali, jako mali, sad mali. I još jedna greška što svi uglavnom prave jeste da znači uzmemo pa vrte na koži, na kraju prsta, znači nećete dobro jako, znači uvek vrtite na kraju i nokta, znači ovako, znači prebacite na taj deo i odmah prebacite na nokat i sad možete. I onda treba imate jedno 15 sekundi će vam se sigurno vrtiti. Ako bi ovako prebacio, ne bi mi dugo. I znači, kad sam tu lepo uvežbao, znači, svim prstima, da sam dobio ideju da snimim prvi klip kako vrtim loptu na prstu, sad tamo nisam mogao više od 20 sekundi da vrtim loptu sigurno. I onda sljedeći klip koji sam izbacio jeste vrtio sam loptu na viljuški i jeo sam hranu. Znači, uzeo sam ovako, vrteo, sad nema veze što je ovo kaže, znači uzeo, vrte, znači stavio u sve poja. Znači to nije toliko teško bilo i to mi je najbolji klip koji sam snimio dosta, znači to nije mi bilo teško toliko uraditi. I onda sam ja vežbao i snimio sam i na četkice za zube, sad ja nisam tu uzeo četkice, znači uzeo sam nove četkicu, znači isto sam tako, ajde, na primjer sad ova četkica, nema veze. Znači da vrtio sam, dobro sam nema veze na vrtila. Vidite, znači da vrtio sam pa sam trljio zube, sad nema veze što kako. Znači, i tako sam krenuo. I snimao sam dosta videa, znači imate sad na kanalu Vrtenje lopte, imate na Evropa.26. Znači, to su svi moji kanali, ima dva, niste kanala s istim imenom. I po prvi put ću vam snimiti u ovom klipu vrtenje lopte na telefonu. Dakle, tu mi je telefon, znači radi. Radi, znači, uzeo sam, znači, zavrtite. Što jače zavrtite. Uzmete telefon, prebacite. Ovo nije uopšte teško, znači. Pozovite nekom, majde. Pozovite bilo koga. To ja neću. Mogu ja. Zatim koliko hoćete. Nemam konekciju za internet. Slike. Ja mogu na telefonu da radim što hoću. Dobro sam neću. I trenutno što vežbam jeste, znači vrtim loptu i prebacim na drugu ruku, sad ja to ne mogu puno. Vidite, znači to je sad vežbam. Uvežbat ću ja.
Znači ja mogu sve da vrtim i na telefonu, mogu na svemu što dohvatim. Znači, ajmo još jedno sa kašiku, znači uzmete ovako, uhvatite za plavu boju, stavite kašiku na plavu boju i prst i zarote do srednjega. A dobro, ne uspije svaki put iz prve. Znači zavrtite što jače, uzmete tu hranu što je tu, uzmete i stavite. Znači ovako, znači, naprimjer tu mi je hrana, dobro se nije uspjela. Znači trebam što jače da zarotiram loptu. Uzmem tu mi je hrana, uzmem pojem. Znači to nije teško raditi. Isto. I ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Ako vam se sviđa, obavezno bacite like i sub. Do sljedećeg klipa ljudi, pozdrav!